Još reče Gospod Mojsiju govoreći: kaži sinovima Izraeljevim i reci im: ja sam Gospod Bog vaš. Nemojte činiti što se čini u zemlji misijskoj u kojoj ste živjeli, niti činite što se čini u zemlji Hananskoj u koju vas vodim, i po uredbama njihovim nemojte živjeti. Nego moje zakone vršite i moje uredbe držite živeći po njima, ja sam Gospod Bog vaš. Držite uredbe moje i zakone moje, ko ih vrši, živ će biti kroz njih, ja sam Gospod. Niko da ne pristupa k rodici svojoj po krvi, da otkrije golotinju njezinu, ja sam Gospod. Golotinje oca svojega, ni golotinje matere svoje ne otkri, mati ti je ne otkri golotinje njezine. Golotinje žene oca svojega ne otkri, golotinja je oca tvojega. Golotinje sestre svoje, kćeri oca svojega ili kćeri matere svoje, koja je rođena u kući ili izvan kuće, ne otkri golotinje njihove. Golotinje kćeri sina svojega ili kćeri svoje ne otkri, jer je tvoja golotinja. Golotinje kćeri žene oca svojega, koju je rodio otac tvoj, ne otkri, sestra ti je. Golotinje sestre oca svojega ne otkri, jedna je krv s ocem tvojim. Golotinje sestre matere svoje ne otkri, jer je jedna krv s materom tvojom. Golotinje brata oca svojega ne otkri, pristupajući k ženi njegovoj, strina ti je. Golotinje žene sina svojega ne otkri, snaha ti je, ne otkri golotinje njezine. Golotinje žene brata svojega ne otkri, golotinja je brata tvojega. Golotinje žene i kćeri njezine ne otkri, kćeri sina njezina, ni kćeri njezine nemoj uzeti da otkriješ golotinju njihovu, jedna su krv, zlo je. Nemoj uzeti žene preko jedne žene da je ucveliš otkrivajući golotinju drugoga za života njezina. Ka ženi dok se odvaja, a radi nečistote svoje, ne idi da otkriješ golotinju njezinu. Sa ženom bližnjega svojega ne lezi, skrnaveći se s njom. Od semena svojega ne daj da se odnese Molohu, da ne oskrnaviš ime Boga svojega, ja sam Gospod. S muškarcem ne lezi kao sa ženom, gadno je. Živinčeta nikakvoga nemoj obležati, skrnaveći se s njim, i žena da ne legne pod živinče, grdilo je. Nemojte se skrnaviti ni jednom ovom stvari, jer su se svim tim stvarima oskrnavili narodi koje ću odagnati ispred vas, jer se oskrnavila zemlja i nevaljalstvo ću njezino pohoditi na njoj i izmetnuće zemlja stanovnike svoje. Nego vi držite zakone moje i uredbe moje i ne činite ni jednoga ovoga gada, ni domorodac, ni došljak koji se bavi među vama. Jer sve ove gadove činiše ljudi u ovoj zemlji koji su bili pre vas i zemlja je od toga oskrnavljena. Da ne izmetne zemlja vas, ako je oskrnavite, kao što je izmetnula narod koji je bio pre vas, jer ko učini što god od ovih gadova, istrebit će se iz naroda svojega duše koje učine. Zato držite što sam naredio da se drži, da ne činite što od gadnih običaja koji su bili pre vas i da se ne oskrnavite o njih. Ja sam Gospod Bog vaš.